Dobar dan svima kraj malih ekrana i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Moj savršeni ljubimac. Cane Corso je veliki i snažan pas, ali nemojte da vas njegova veličina zavara, jer iza tog snažnog tela i velike glave krije se smiren i staložen karakter. Ovi psi su i pored svoje veličine ipak idealni za porodicu, jer su jako verni i odani. A nešto više o ovoj rasi reći će nam moj današnji sagovornik Nemanja Grozdanić iz odgajivačnice Corso Sottolatore. Dobar dan, Nemanja, kako ste? Dobar dan, pre svega dobrodošli u našu odgajivačnicu. Drago nam je što možemo da vas ugostimo danas. Dobro smo, da, uvek smo dobro kada smo sa psima, tako da, eto. Vidim. Da li možeš da nam predstaviš ovog lepotana koji sedi sa nama? Mogu da, naravno. To je pas iz našeg uzgoja. Zove se Ideal Corso Sottolatore. Mi ga zovemo Zak. To je mlad mužijak, još uvek nema 2 godine. I eto, to je, jako sam ponosni na njega, pre svega zbog njegovog karaktera. Aha. To je pas koji je jako zdrav u glavi, što ja volim da kažem. I eksterijerno nam se veoma dopada, tako da. Eto. Mogu reći da je prelep i da je jako miran. Hvala. Ali moram ti priznati da ja znam jako malo o ovoj rasi. I zbog toga smo došli danas kod vas da pričamo malo o Cane Corso. Ali za početak, hajde nešto da saznamo o vašoj odgajivačnici. Kada ste vi počeli? Naša odgajivačnica je registrovana 2015. godine. Inače, rasno se bavimo nekih otprilike 13 godina. Dakle, 2015. smo registrovali odgajivačnicu, tada smo imali prvo leglo i od tada je praktično ono, sve počelo neki ozbiljni rad. Možemo reći da smo eto, profesionalna odgajivačnica zato što nam je ovo jedini posao. Da. Pre svega radimo to iz ljubavi, taj trud i ta ljubav nas isti. Inače ne bi ni mogli ovim da se bavite, tako? Tako je, da. A reci mi, kako je baš ova rasa osvojila vaše srce? Tako što smo uvijek voljeli, da, mogu krenuti negdje od početka. Uz pomoć emisija, kao što je vaša, kada sam bio još dete, tada sam zavoleo kinologiju i ljubav prema psima. Uvijek sam imao nekog psa u dvorištu. Počeo sam da posećujem izložbe kao posetilac. Tada sam zapazio ovu rasu i praktično zaljubio se. Dugo sam učio rasi, mogu slobodno kažem 10 godina prema što sam nabavio svog prvog psa. Da. I eto, to je neka priča. A što vas je osvojila baš ova rasa? Šta je to specifično kod Cane Corso, što nemaju druge rase? Pa, Cane Corso je pas koji je, sam izgled, to prvo zapazimo kod psa. Naravno. Ali karakter koji je zaista, Cane Corso ja mislim je savršen pas. Cane Corso je pas koji je dobar sa decom, porodicom. Pas koji je pravi jedan prokućni ljubimac i pravi čovjeku prijatelj. Da. Jedna stvar koju bi istakao to je da Cane Corso je pas nije mnogo zahtevan, ali on mora da bude u prisutu vlasnika. To mu je najviše pati kada nije uz vlasnika. I to je negdje to savjet za neke buduće vlasnike, da koliko nemaju vremena da se bave psom, da ni nemaju ovu rasu, da izaberu neku drugu rasu. Da li to znači da je on jako privržen vlasniku? Mora na osobu da bude uz njega i da uči i da sluša? Tako je. Pas je Cane Corso najsrećniji kada je sa vlasnikom. Da li to mogu da budu, na primjer, više vlasnika ili samo baš jedna osoba u porodici? Mogu da budu više vlasnika, zapravo vežu se za porodicu, pogotovo za mlađe članove porodice, ali im treba čvrsta ruka kao i svakoj malo ozbiljnoj rasi. Da. Treba im čvrsta ruka, važna je ta rana socijalizacija da biste imali ovakvog psa koji je miran, da, dobar i sve to. Jasno. Spomenuli ste i to da ste vi profesionalna odgajivačnica. Šta to tačno znači? To znači da nam je ovo jedini posao, da se bavimo samo uzgojem rase Cane Corso i da od toga praktično živimo. Da. Tako da, mada bi ja volio da kažem da mi praktično živimo za pse, a sve ostalo što dođe je kao rezultat te ljubavi koju mi pružamo njima. Absolutno. I oni nama, naravno. Da. I koliko pasa vaša odgajivačnica danas broji? Naša odgajivačnica ima otprilike 20 pasa, s tim što su psi na 3 različite lokacije. Mi se trenutno nalazimo u selu Sutjeska. Ja sam inače rodom iz
vršca od Gešnje zove Corso Tellatore, pošto je rasa italijanska, naziv je dobila po, znači, Corso ispod kule. Moj grad je grad ispod kule, tako da. Moj grad je grad ispod kule, tako da, eto, mi smo sada ovde. Jedan deo pasa u svojoj porodičnoj kući koji je u vršcu i još na jednoj lokaciji isto takođe imam svoje pse. Eto, imam tim ljudi ozbiljan koji mi pomaže, naravno ništa ne bih mogao sam, zato što je ovo ozbiljan posao. Naravno, imam te kolege koji mi pomažu, pre svega moja porodica koja, supruga pre svega, brez koje ništa ne bih mogao, da. Koja mi je bukvalno i podrška i koja zapravo vodi sve ovo, samo na neki drugačiji način, ono. Da. Tako da, eto, to je to i zahvalno sam, naravno, i kolegama i supruzi. Nemanja, prelepo je čuti vašu priču, ali hajde da se vratimo na njihove početke. Gde je nastala ova rasa i odakle ona potiče? Rasa potiče iz Italije. Veruje se da je to stara rasa, da potiče direktno od starog rimskog molosa. Mi možemo da verujemo, mi verujemo da je to zaista tako. Rasa jeste stara, ali se ne odgaja uvek. Neki modern odgoj je nastao tek, ajde da kažemo, 40 godina. Tako da mi kao odgojivači smo odgovorni da očuvamo to i da napravimo nešto da to zaista traje. Mislim da bez nekih 50 godina narednih rada da mi tu imamo ozbiljnog posla i ozbiljnog odgoja. Cane Corso nastao je u Italiji, konkretno na jugu Italije i Sicilije. Smatra se da vuče direktno poreklo od starih rimskih molosa. Ime mu potiče od latinske reči cohors, što znači čuvar, branilac kuće i imanja. Eto, rekli ste da imate oko 20 pasa u odgajivačici. Kako vi uopšte birate para za svog psa? Nama je pre svega bitno da... Nama je pre svega bitno rodovnik, pedigre, zapravo poreklo tog psa. Da. Ako se neki pas u tom poreklu ne dopadne, kakav god da je ta jedinka s kojim smo planirali da parimo našu ženku, mi to nećemo raditi, zato što ja mislim da je ta genetika je zapravo nama najvažnija. Možda greši, možda ne, ali eto, ja se time vodim. Dakle, rasa je u ekspanziji posljednjih godina, to... Apsolutno, da, to smo videli. To, nažalost, možda i nije dobro za rasu toliko. Iz kog razloga? Mislim da iz razloga zato što se sve vrti zapravo u krug. Mnogo odgajivača ima, nema mnogo kvalitetnih pasa, sve jedni te isti psi se pare i tu nema nekog napretka za rasu. Ima za to što će se pojaviti novi vlasnici, novi ljubitelji rase i to je dobro, ali negde za samu rasu to i nije baš sjajno. I po vašem mišljenju, kako bi, koji u stvari, šta je idealno da bi se stvorio odličan pas, odnosno da bi se očuvala ta krvna linija? Pored, naravno, porekla, druga najvažnija stvar je odgoj tog psa, zapravo nega koji će budući vlasnik ili vlasnik psa da mu pruži. Da, rana socijalizacija je jako važna, da bi ste imali staloženog i mirnog psa, da ne imate problema. Jesu oni dobri, jesu oni sve to, kasnije se uzrevaju. Treba mnogo, zaista baš mnogo rada treba sa njima, da ne biste imali problema nekih, ono, uglavnom nisu agresivni, mada su na svom prostoru sjajni su čuvari, to je onako, vole da čuvaju svoj prostor, čuvaju svoju porodicu i sve što jedan pas zapravo treba da bude. Da. Još jedna stvar bih rekao da preporučim mlađim vlasnicima, odnosno budućim vlasnicima, da ne uzimaju psa kao statusni simbol, zato što on jeste veliki i sve to, ali to je pre svega pas koji je, evo vidite, maza, prava maza, koji je porodica bitna i eto. Da. Da li on može da bude kućni pas ili je on više namenjen za dvorište, za napolje? Da, može da bude kućni pas. Naši psi ne zatvaramo, naši psi žive slobodno sa nama. Jednostavno tako, mislimo da je tako njima bolje. Mogu da budu naravno i u stanu, s tim što fizička aktivnost je obavezna kao i čoveku. Da. Koliko je fizičke aktivnosti neophodno tokom dana? Pa, s obzirom da je veliki pas, treba mu dosta fizičke aktivnosti. Ajde da kažem, za ljude koji žive u stanu, da bukvalno nekih 5 puta treba da izvode tog psa, bar 2 puta dnevno duge šetnje od minimum 45 minuta, da psu ne bi bilo dosadno, da ne bi pravio štetu u stanu i tako dalje. Da li je potrebno istrčavanje, na primjer, kao što znamo za velike rase, da je to nekada potrebno? Jeste, da, potrebno je istrčavanje, s tim što mora da se vodi računa, pošto je velika rasa, mora da se vodi računa o zglobovima.
ne sme pas da, mora se sačekati da pas dovoljno odraste da bi mogao da, da, da se trče. Rekao si da oni kasno sazrevaju. Šta to znači tačno? Kada oni izlaze iz toga, iz te papi faze pa prelaze u faze, da, odrasle? Iz papi faze negde fizički izlaze već sa 9 mjeseci, međutim psihički to kod muže može trajati 3 godine, da se 3 godine ponašaju bukvalno kao štenci. Ženke malo ranije i ženke su nekako privrženije, bolje uče, mirnije su za rad. Aha. Međutim, ako se psu posvetite, pa čak i štenetu, on će brzo znati gde mu je mesto, znaće šta sme, šta ne sme i eto, neće, brzo jako uče, jako su pogodni za dresuru, pogodni su čak i za neki rad, mislim kinološki neki rad, naprimjer odbrana napad i tako te stvari, jako se malo koriste za to. Eto, nama je neka ideja da možda pokušamo i tako nešto, zato što vrlo volimo tu radnu kinologiju i pratimo to, pa da pokušamo i to s ovom rasom, da zaista pokažemo da ona sve može. Eto, nadam se da ćemo to vidjeti u budućnosti i kod vas. Nadam se, da. Hajde još malo o njihovom karakteru i da razbijemo te neke predrasude koje ljudi možda imaju za kane korso, jer očigledno je da oni izgledaju možda i opasno nekima. Da li oni mogu da budu agresivni? Pa, mogu da budu agresivni ukoliko... Zavisi prema kome. Mogu da budu agresivni u svom prostoru, kad uđe neko nepoznat. To im je negdje namjena, oni su zapravo... Čuvari. Oni su čuvari, da, oni su čuvari. Čuvali su stoku, lovili su kao i sve rase, za to su se koristile. Znači, prvo je nastala rasa, pa je nastala... Prvo je nastala potreba čoveka za neku rasu, pa je nastala rasa, tako da... Mogu biti agresivni, međutim, opet kažem, ako se rano socijalizuju, ako se radi sa njima, oni će vrlo dobro znati prema kome treba da budu agresivni, prema kome ne treba. I eto, samo eto, ne žele nikada ne dozvoljavaju da im porodica bude ugrožena na bilo koji način. Da, da. A kakvi su oni sa drugim psima? Divni su sa drugim psima, uglavnom su divni, razigrani su... Da, nema, mužjaci se slažu uglavnom. Ne slažu se mužjaci sa mužjacima, ženke sa ženkama. Međutim, to je odvijek bilo tako, odvijek, sa svim rasama. Međutim, kada se to na vreme, naši psi su svi dobri, svi se slažu, i tako da mi nemamo baš problema što se toga tiče. Divno. A sa decom? Sa decom su predivni. Baš su predivni sa decom. Sa decom su, eto, mi imamo bebu od 4 mjeseca. Tu je sa psima, praktično eto, raste sa psima. Da, i jako ima nešto lepše od toga. Jako se zaštitnički ponašaju prema njemu. Znaju već što smeju, što ne smeju, znaju koliko smeju da priđu. Kogod su razigrani, oni zapravo kad vide da je to beba, da je neko koji je slabiji od njih, oni stanu i eto, to je to. Tako znači, svesni su toga. Bukvalno da, stvarno su psi predivni. I bukvalno sa decom koje, na ulici koje nikada nisu upoznali ranije, oni su divni, znaju da je neko slabiji od njih i baš su pažljivi. Eto, sad imamo i priliku da vidimo kako se slažu beba i pas. Ove, reci mi, kako je to uopšte počelo? Kad se rodila beba, da li je pas bio ljubomoran? Kako je on reagovao? Ja ću početi malo ranije. Aha. Njegova mama je moja miljenica. Tako da je ljubav između njega i mene krenula dok je njegova mama njega nosila u stomaku. Mm-hmm. E onda sam ja dadiljala kada se ona štenila. Ove, njega sam, jel te, ljubav podigla. Tako da je njihova ljubav krenula dok je bio još u stomaku. Da. Mislim, negde kažu da psi osete, tako da je on bio vrlo privržen i zaštitnički nastrojen. Da. Da li on pokazivao neke znake ili on nekako znao da si ti trudna? Pa da, mislim da jeste. Mislim da je negde osjećao. Da, prilazi u stomaku. Jeste, konstantno je bio tu i on i njegova mama. Ja, prelepo. Da, tako da upoznali su se odmah nakon što smo došli iz porodilišta. Da. Ljubav. Verujem da je to bila ljubav na prvi pogled. Jeste, da. Jeste. Tako da, evo vidi. Da. E, kakav je on prema bebi? Je li miran? Je li... Pa divo, da. Ljubi bebu. Jo, preslatko. Ljubi bebu. Pa da. Divno. Znači, oni su dobri sa decom, je li tako? Generalno. Da razbijemo te predrasude, ljudi to imaju jako često prema ovoj rasi. Ove, ali eto, vidimo da se baš jako lepo slažu. Naravno. Da. Naravno. Mislim, ima tu i dostava, si generalno sve ostaje kao i deca u krajnjem slučaju. Znači, da. Mi smo eto, veliki ljubitelji generalno životinja, naravno pasa kao, eto, da. Oni su nam prioritet i najveća ljubav, ali negde nema, deca osjećaju recimo, da. Znači osjećaju tu našu ljubav, tako da nema nekog straha bez obzira, ok, on sad nema, na primjer, percepciju koliko je on veći u odnosu na njega, ali moja vratanica recimo koja ima godinu i po dana i već ima negde svest, ona je isto vrlo privržena, oni su super, da. Lepo se druže. Divno. Da li postoji nešto lepše nego kada dete, odnosno beba odraste sa psom? Mislim da ne.
Tako da, eto, mi imamo tu privilegiju da živimo u selu, da se bavimo onim čime volimo, da u tome maksimalno uživamo i eto, da podižemo decu na najzdraviji mogući način u prirodi i uz životinje. Pored toga što je inteligentan, poslušan i privržen vlasniku, ne zahteva posebnu negu. Povremeno kupanje, kvalitetna ishrana i redovno četkanje će biti dovoljno da dlaka bude lepa i sjajna. Važno je i reći da se ovi psi minimalno linjaju. Spomenula si da je jako bitna ta dresura. Šta se predlaže novim kupcima, odnosno novim vlasnicima ove rase? Kada je potrebna ta dresura da se počne sa njom? Evo ovako, kada je vlasnik neiskusan, kada zapravo nije se bavio psima ili ovom rasom, predlažem da to uradi neko stručno lice. Znači ljudi koji su obučeni da to rade, da, naravno. Ima mnogo savjeta na internetu, u medijima, kako to neko sam da uradi. Međutim, ja ipak mislim da treba da uradi neko stručno lice, zato što su ovo ipak ozbiljni psi. Pa ne samo ovi, zapravo svi veliki psi su ozbiljni psi i ne može to, ko nema iskustva, ne može to da uradi sam. Neki idealan period za to je negde otprilike, pa sad 10 meseci do godinu dana, tada mi naše pse, čak i mi, eto, koliko imamo iskustva, mi naše pse vodimo na dresuru, tako da, eto, to je... Hvala ti na ovom savjetu. Da. Hajde nešto o njihovom standardu, na primjer. Koliko oni imaju kila kad je odrastao pes? U standardu piše da ženka treba da ima od 40 do 45 kilograma, muž je oko 45 do 50 kilograma. To je dosta veliko. To je veliko, da. Sad dozvoljeno je da bude to, uglavnom sada ima pasa koji su malo iznad standarda. Čak i ja negde zapravo volim malo veće pse, svi zapravo vole malo veće pse. Tako da to piše u standardu. Mi standard poštujemo za pse koji idu na izložbe. I eto, to je to. Visina je negde predviđena za mužijake do 68 cm, mada eto, 2 cm je dozvoljeno gore ili dole. Opet kažem, mi volimo kad su ta 2 cm gore, ne smeta nam, tako da, eto. I u kojim bojama ih sve možemo vidjeti? Moram reći da je ovo moj favorit, ja mislim. Ovo je formentino boja, da, ima ih u crnoj, tigrastoj, formentino, sivoj boji, ima dosta boja. Uglavnom su dosta priznatih boja, da. Kod nas, eto, najčešće ih ima u crnoj boji i to je... Koja je omiljena kod kupaca, na primjer? To nema nekog pravila. Uglavnom, ajde, možemo reći da je siva boja neka, to je omiljena boja kod kupaca. Eto, imali smo priliku i da vidimo pehara i nagrade koje ste osvojili. Da li često posećujete izložbe? Da, izložbe posećujemo. Zapravo, mnogo volimo izložbe. U poslednje vreme često odlazimo kao posmatrači. Ne izlažemo toliko svoje pse. Ranije godine smo to radili više. Naravno, u budućnosti planiramo neka legla. Nadamo se da će se tu roditi neki sjajni psi koji će biti za izložbe. Tako da ne odustajemo od izložbi još uvek, iako u poslednjih godina možda nismo toliko aktivni. Znači, tek ćemo odgledati. Tako je, da. Koliko često imate novo leglo? Pa ajde da kažemo da nemamo nešto, iako živimo od ovoga, nemamo toliko često nova legla. Uglavnom se baziramo na kvalitet, to neko leglo koje... Imamo prosjeko nekad 2 do 3 legla godišnje, što mislimo da je onako sasvim pristojno. Da, eto, naši štenci, mogu kažem da su našli, naši psi zapravo su našli kupce, imamo ih bukvalno u Americi, Južnoj Americi, Kanadi, svugde po Evropi, Velikoj Britaniji, tako da eto, na to smo najviše zapravo ponosni, da neko ih tamo preko prepozna naš rad i naš trud. Da, apsolutno. I da li ste to svesno odlučili da želite da prodajete pse više preko granice nego unutar Srbije? Pa da, svesno i negde sticajem okolnosti, zato što mislim da su ljudi iz inostranstva više nekako informisani o rasi i znaju šta kupuju, za razliku od naših ljudi. Naši ljudi, eto, nažalost, oni uđu na oglase i izaberu šta im se sviđa s najnižom cenom, nažalost, i to kupe. Šta će to posle da ispadne i to je isto veliki problem, eto, ne znam da li sad da pričam o tome, ali eto, kad smo spomenuli, problem je što vlasnici, budući vlasnici, kupe tako psa jeftino, veže se cijela porodica za psa, taj pas ima neki problem, ako se pas jeftino plati, taj pas, mislim, ne mora da znači, ali odgajivači, odgovorni odgajivači svoje pse snimaju, rade zdravstvene testove da bi znali što prodaju zapravo. Problem je to kad se cijela porodica veže za psa, pas, na primjer,
ugine sa 2 godine ili ima neki zdravstveni problem, to je ozbiljna patnja za cijelu porodicu. Da. Tako da to preporučujem vlasnicima, se dobro raspitaju, budućim vlasnicima se dobro raspitaju gde kupuju, šta kupuju i to je to negde. Eto, to manda se nadovežem na njihovo zdravlje. Da li postoje, na primjer, neke predispozicije za određene bolesti? Da, postoje. Njihov problem je zapravo oko svih velikih rasa, kod njih možda najčešće, zato što ne postoji taj moderni odgoj toliko dugo. Uh-huh. Kažem, gaje se otprilike 40 godina negde moderno, možda čak i manje. Da. Postoje da ta displazija kuka i lakta, to je negde problem. Međutim, ako se psi snimaju, ako se ne puštaju bolesne jedinke u uzgoj i ako se nega takođe igra veliku ulogu u stvaranju tih bolesti, nema problema sa tim. Da. Hvala Bogu, postoje svi ti testovi koje se mogu tako je, odraditi. Da. Eto, mi testiramo redovno svoje pse. Da. Ne pričamo o tom, mislim, to nekako se kod nas podrazumeva, ne objavljujemo, na primjer, ono, rezultate testova i sve to, mm-hmm. ali mi to radimo i podrazumeva se nekako da želimo da pas bude zdrav. Zdravstveni problemi koji se mogu pojaviti kod ove rase su displazija kukova i laktova. Adekvatna nega, genetske predispozicije i ishrana najvećim dijelom zaslužni su za zdravlje psa i razvoj bolesti. Životni vek im je od 10 do 12 godina. Recite mi nešto o njihovoj nezi, pošto ste rekli da je to jako važno za dobrobit pasa. Kako se ona neguje? Najbitnije kod psa je zapravo ta nega ishrana i fizička aktivnost. Uh-huh. Ishrana mora biti kvalitetna da bi pas bio zdrav pre svega. Postoje tu razni suplementi koji se ubacuju u ishranu. Mada ukoliko je hrana kvalitetna, možda i nije potrebno suplementi daju. Uh-huh. Ovako nega krzna i nije mnogo zahtevna, zato što ukoliko se u ishrani ima dovoljno vitamina i svega, dlaka svakako bude sjajna, uh-huh. bukvalno to su psi koje jako redko kupamo pse, na primjer, iako su u kući i sve to, zašto zaista nema potrebno. Šta je preporučeno? Koliko treba da se kupaju? Mi pse kupamo baš možda nekoliko puta godišnje. Uh-huh. Tako da, mislim, redovno se brišu, na primjer, vlažne maramice ili tako nešto, da. Ali eto, ne prljaju se i četkaju se, na primjer, dva puta mesečnih očetkamo i oni budu tako sjajni. Znači nisu mnogo zahtevni? Nisu, da, zaista nisu mnogo zahtevni. Da, a da li se često trebaju četkati? Kažem, u proseku to radimo oko 2 puta mesečno. Aha. Skinemo malo dlake i te stare i to je to. Možda što je jako bitno za buduće vlasnike, da li se mnogo linjaju? Pa i ne, zavisi opet godišnjeg doba, kako žive, ali uglavnom ne. Da. Tako da, zaista kažem, rasa je stvarno idealna za pred svega porodice. Vidim. A kako izgleda njihova ishrana? Pretpostavljam da, obzirom na njihovu kilažu, treba ishrana i biti malo jača. Jeste, da. Zaista mnogo jedu. Uh-huh. Mi odrasle pse hranimo 2 puta dnevno, iako su neke preporuke da se psi hrane jednom dnevno. Uh-huh. Mi odrasle pse ipak hranimo 2 puta dnevno, štence hranimo i 4 puta dnevno. Uh-huh. Tako da, gledamo da hrana bude, naravno koristimo i industrijsku hranu, zapravo granule, ali uglavnom gledamo da to koliko što više možemo da mi proizvodimo hranu, odnosno da pravimo hranu, da kuvamo psima, zato što da. Smo nekako sigurni i znamo kako šta dajemo. Tako da veliki deo vremena u odgajivačnici nam ode upravo na to. Jasno. Ko bi po tebi bio savršen vlasnik Cane Corsa? Po meni savršen vlasnik bio Cane Corsa, na primjer porodica sa decom. To je negde, zašto stvarno vole decu, stvarno su brižni i eto, to bi preporučio, na primjer, da. Mislim, to bi negde bio savršen vlasnik. Jasno, znači mnogo ljubavi i traže, zahtevaju, ali i daju. I tako je, da. Tako je. Divno. Da li imaš možda neki savjet za buduće vlasnike? Na što treba obratiti pažnju pri kupovini Cane Corsa? Pa da, najvažnije pri kupovini Cane Corsa, zapravo bilo koje rase, je dobro da se ljudi dobro informišu. Ja kažem, ja sam dugo čekao na svog prvog psa, ja sam bio mlad, ja sam sve to, mnogo sam čitao, mnogo sam se raspitivao. Ja to ja kada sam kupovao psa, ja nisam uzeo oglase i da kupujem psa, nego sam već znao otprilike šta ću da kupim i znao sam poreklo tog psa prvog koga sam kupio, kad sam bio mlad. Tako da ne žure, bukvalno samo da istražuju, da traže, da odlaze kod odgajivača, da vide šta im se dopada, da li im se dopada, kako taj odgajivač drži pse, da li su psi zdravi, mm-hmm. i tek onda se odluče na kupovinu. Jasno.
Nemanja, hvala ti puno što ste izdvojili vreme za nas danas i što ste nam pružili priliku da se upoznamo sa ovom predivnom rasom i želim vam puno uspeha u budućnosti. Hvala puno, drago nam je, ponovo kažem, drago nam je što ste bili kod nas, što ste nas odabrali, što ste nas prepoznali negde da radimo nešto kvalitetno. Naravno. I eto, nadam se ćemo se vidjeti još nekom priliku. Hoćemo sigurno. Cane Corso, italijanski pas koji u sebi ima i mastifa, samim tim kad vidimo Cane Corsa, vidimo jedan deo i mastifa u njemu. Znači, pripada molosima, velikim rasama, izuzetno jedan lep pas, dobar pas kao kućni ljubimac, dobar je čuvara i dobar je kao neko ko može da se igra sa njim u slučaju dece. Znači, u principu nije agresivan pas, jako lepog izgleda. Ono što bi mi veterinari preporučili jeste kad uzimate štene Cane Corsa, obavezno da vodite računa da roditelji imaju sertifikat o kukovima laktovima, da nemaju displaziju kukova i laktova. To je nešto što se genetski prenosi i nasleđuje i ako dobijete psa sa displazijom, to je jako teško i mnogo komplikovano rešiti u toku života sa raznim operacijama itd. Naravno, pored tih sertifikata postoje razni genski testovi koje možete kod vašeg veterinara da pitate koji su to genski testovi koji su bitni u životu jednog zdravog Cane Corsa. Ostalo su sve klasične stvari, znači da imate redovnu vakcinaciju, preventivu buva i krpelja i zaraznih parazita i onda imat ćete jednog zdravog psa. Što se tiče neke druge stvari, ponekad kod Cane Corsa, baš zbog toga što pripadaju molosima, može se javiti obrnuće kapaka ili entropije. One se lako rešavaju i nije to uopšte genetski problem, ostalo se dešava zbog tih, da kažemo, pripadnosti rase koja može da ima te entropije i drugi velike rase tipa molosa mogu da imaju te stvari, one se rešavaju. Tako da, Cane Corso je jedan lep pas, dinamičan, dobar čuvar i ljubitelj dece, kao kućni ljubimac. S tim, ako budete na vreme vodili računa o tim, da kažemo, da li pas ima displaziju kukova ili nema, određene vakcinacije, imat ćete jednog zdravog kućnog ljubimca. Svemu što je lepo, brzo dođe kraj. Tako i današnjoj epizodi emisije Moj savršeni ljubimac. Nadam se da ste uživali i u ovoj priči i da se vidimo ponovo u ponedeljak o 9 sati. Doviđenja!